Pa prvenstveno mislim da mi imali smo prvo naznake da će do svega ovog da dođe. Sada postoje neke već kao precizne najave tih privremenih institucija da će nešto da učine i neke mere, kao što vi kažete, da zabrane dinar na Kosovu i Metohiji. Što se tiče Pošte Srbije, mi svakako gledamo i iznalazimo načine da do toga ne dođe i da naš narod koji dole živi, sve ono što je do sada radio i što može da radi i ovde u centralnoj Srbiji, znači može da radi na Kosovu i Metohiji. I mislim da je to vrlo važno za egzistenciju svih naših građana, a obzirom na sve to, naravno, Pošta Srbije kao institucija koja radi u interesu građana, trudit će se da sve to što postoji sada nastavi sa nekim normalnim poslovanjem i dole. I to je vrlo važno. I važno je da pokažemo tu jednu brigu prema tom narodu koji živi dole i ono što nas daje neku, da kažem, svetlo na kraju tunela ili neki pozitivan ishod da će verovatno da se desi, jesu dve stvari. Prvo, angažovanje našeg predsednika, njegovo lično angažovanje koje pokazuje i danas na Svetskom ekonomskom forumu u Davosu, gde, pored brojnih tema koje su zanimljive za Srbiju ekonomski, svaki moment iskoristi da sa svetskim liderima upravo priča o ovom problemu, a s druge strane i razumevanje nekih lidera u Evropi koji su shvatili najzad da postoji problem u suštini egzistencije nekih ljudi na Kosovu i Metohije koji su srpskog porekla i srpske nacionalnosti, kojima želi da se uskrati neko pravo, jedno ljudsko pravo na život, na egzistenciju, upravo sada sledećom merom koje privremene institucije hoće da urade, da oni traže neki modus u svemu tome. Ja sam uveren da ovo što ste vi najavili za 1. februar, do toga neće doći i da će razum da pobedi.